Poštini gledalci, evo, posle ove povrtarske teme idemo polako se zagrevamo za stočarstvo. I ovo što vidite sad u studiju je upravo ono što ćete vi dobiti u anketi. Ako tačno odgovorite na ono pitanje koje smo postavili na samom početku emisije, a to je koji je gaz, substanca opasna u štalama, u živinarnicima, u svinjicima, a da Mistral, ovo sredstvo koje vidite, to rešava. Mistral se inače koristi za mlade životinje, pogotovo to je fenomenalno, a to je da se, kad se oprasi prasa, ono može celo U Mistral, što bi bilo idealno. Tele malo je veće, gabaritno, ali obavezno pupčena vrca, kad se tupo prekine, da bi se što pre osušila, da bi se sprečio onfaloflebitis, da bi se sprečio gubitak teladi, to je isto sjajna stvar. Ako baš nećete celo tele, onda makar jedna šaka onako da ide na stomak, jer je to naj, um, najrizičniji deo praktično koji tu postoji. Ali isto tako, iz objekte za živine, za živinu, za piliće, koristi se na onaj način, vidite kako to izgleda kod nas u emisiji, za kontrolu ambijetalnih uh, uslova, Mistral, eterično ulja specijalni minerali, specijalne vrste glina sa velikom restruktivnom moći koje praktično pijaju kao neki sunđer i vlagu, ali i mnoge druge negativne stvari. Delo kao blagi dezinficijest i blagi repelent za muve. Isto tako, dakle, veoma je korisno, pogotovo kod mlađih kategorija životinja. A mi možete dobijete to ako odgovorite na anketno pitanje na znak kada damo, a taj znak je sada, vidite broj telefona na ekranu, ne taj telefon, zapravo videli ste ga još malo pre, ali kad sam rekao sada, ko se prvi javio, dobio je nagradu, to je vreća Mistrala i to je, e, o, to je naravno jedna kanta, bitnije je vreća nego kanta, ali dobro, ajde kažemo, kao suvenir. Ukoliko niste dobili nagradu, imajte u vidu da u sledećih e, više od dva meseca ćemo mi svake nedelje davati po jednu vreću Mistrala i po jednu Kantu, kažemo, mnogo je ova vreća nego kanta, kante tu suvenir. Ali u svakom slučaju, ako i niste dobili sada ovde, ako živite u Koceljevi, u ceo taj deo zapadne Srbije, ka Mačvi, Ignjatović je postao jedan od distributera Mistrala, tako da sve one poljoprivne apoteki, veterinske koje on snadbeva, možete da tamo potržite ovaj proizvod Mistral. Šalje se i poštom, a bit će još puno distributera da se pokrije cela Srbija. Veoma korisno za sve stočare. A mi sad idemo na stručni deo emisije. Klub A. Znam gde kupujem. Poštni gledaci, evo kao što smo i najavili, imamo i voćarske teme danas u emisiji. I ono što je sada važno, to je prskanje voća. Ali kako, ali šta? Jer vreme plavog prskanja je još uvek u toku. Prska se u veliko suda po Srbiji, međutim šta ćemo i malo kasnije. Ovdje sa nama diplomirani inženjer Ivan Milojević, stručni kemikal agrosave, koji se vratio sa terena, donoje grančice, sveže uzor...